Projekat premošćavanje digitalnog jaza u Srbiji za najugroženiju decu vredan 1.800.000 evra potpisali su danas predstavnici delegacije Evropske unije u Srbiji, Ministarstvo prosvete i UNICEF-a u Srbiji. Tom prilikom istaknuto je da u oblasti obrazovanja postoji višegodišnja saradnja između Evropske unije i naše zemlje. Mislim da prva poruka koju želimo da prenesemo jeste da je obrazovanje važno. To je poruka koju želim da podelim zajedno sa ministrom za obrazovanje i UNICEF-om na početku ovog projekta. Posebno je važno da se teškoće u kojima smo se našli zbog COVID-19, da prosto to rešimo. Tokom vanrednog stanja uspostavljena je nastava na daljinu kao model koji treba da pomogne da se održi i očuva obrazovni proces u vreme pandemije virusa COVID-19, a posebna pažnja je bila usmerena na rad sa učenicima iz osetljivih društvenih grupa. Podrška je pružena kroz mere individualizacije i nabavku 1650 uređaja i 2400 internet kartica. Takva podrška je rezultirala činjenicom da je 96% učenika iz osetljivih društvenih grupa bilo obuhvaćeno nastavom. Projekat koji je danas potpisan podrazumeva nove resurse, tehničku opremu i rad kroz školske aktivnosti usmerene ka poboljšanju učenja dece, a biće sproveden u 30 škola širom Srbije kroz podelu tablet računara najugroženijim učenicima, otvaranje digitalne biblioteke i klubova za učenje. I posebno mi je drago što će ovaj projekat direktno biti usmeren na one kojima je pomoć potrebna, a to su deca iz siromašnih i rizičnih porodica i rizičnih grupa. Mi ćemo podeliti 1800 tableta u 30 škola, kao i nastavni materijale, kako bismo u posebnom fokusu imali upravo ovu grupu dece. 188 zemalja je zatvorilo škole, što je više od 1,6 milijarde dece pogodilo. Ovde u Srbiji više od 1.250.000 dece i mladih ljudi su direktno pogođeni zatvaranjem obrazovnih institucija. Međutim, pozitivno je to da je zaista bilo impresivno videti kako je obrazovni sistem prešao na, bukvalno preko noći, na digitalne platforme i online. Projekat realizuju Ministarstvo prosvete i UNICEF uz finansijsku pomoć Evropske unije, koja je u poslednjih 15 godina uložila oko 100 miliona evra u sistem obrazovanja u Srbiji.